Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o slučaju koji je vezan za devojku po imenu Courtney Clanin. Ukoliko vas zanima o čemu se radi, udobno se smestite i možemo odmah da krenemo. Courtney Clanin, poznatija kao Courtney Taylor, to je njeno ime na društvenim mrežama, je rođena 21. aprila 1996. godine u gradu Midland u Teksasu. Njeni roditelji su Deborah i Kim, koji su pored nje imali još jednu ćerku po imenu Morgan. Kada je Courtney imala samo 7 godina, svi zajedno se porodično sele u Teksas, tamo je odrasla, išla u školu i tako dalje. Njoj njeni sestri ništa u životu nije falilo, imale su dobrostojeće roditelje, imale su još kao deca sve što su poželjale. I Courtney i njena sestra su od malena učene da se bave sportom, jer su se njihovi roditelji bavili, i tako su ih prosto vaspitavali, pa su obe trenirale sve i svašta od malena. Courtney je jako voljela gimnastiku, odbojku, plivanje i razne sportove, sve živo bukvalno trenirala i bila jedno jako aktivno dete. Pored svega toga išla je na časove plesa i glume, i za to je bila zainteresovana. Kada je bila u srednjoj školi, sve više se zanimala za fitness i baš je aktivno trenirala. Sada ću vam naravno njene slike, vidite koliko je bila zgodna, koliko je zgodna valjda i dalje. Vremenom je postala i fitness instruktor, kada je završila srednju, kada je odrasla, i kačala je slike i snimke na svoj Instagram profil. Kako je vreme prolazilo, njene slike su imale sve više i više lajkova, dobijala je dosta pratilaca i krenuli su da se javljaju razni brendovi za sponzorstva. Sarađivala je i sa ostalim ljudima iz sveta fitnessa i postala je, influencerka. Instagram model, influencerka, kako god želite da nazovete. Njen Instagram profil i dalje postoji i sad u ovom trenutku kada ja snimam ima tačno 2 miliona pratilaca, dakle postala je stvarno poznata influencerka. I pritom nije bila aktivna samo na Instagramu, otvarala je i ostale društvene mreže i tamo je bila aktivna, a ubrzo se odlučila i na sljedeći korak, želela da zaradi još više para, pa je tako otvorila profil na sajtu, čiji naziv, to jest ne znam da li taj naziv tog sajta sve onda izgovorim ovde, ali pošto je namenjen odraslima, ali reći ću skraćeno kako ga obično i zovu, OF, znate na što mislim. Tamo je naravno kačala svoje provokativne fotografije i video snimke i tamo imala dosta pratilaca i naravno zarađivala je dosta para od toga. Negde sam pročitao da je 2020. godine zaradila ukupno $1 milion od toga, a 2021. skoro $2 miliona. Valjda krenem da snijem za to. Evo sad se razmišljam. 2020. godine je upoznala dečka po imenu Christian Obumseli. Christian Obumseli, koga su drugačije zvali Toby i ja ću ga kroz ovaj video zvati tako. Toby. Toby je rođen 2. aprila 1994. godine u gradu Dallas u Teksasu. Ne znam se mnogo o njegovom ranijem životu, znamo samo da je imao jednu divnu porodicu i da je bio jako lepo vaspitan. I da je bio jedan normalan momak, i on je kao i Courtney bio sportista, u školi je trenirao i košarku i fudbal i sve živo, bio jako dobar u tome, a nakon srednje škole je krenuo da se bavi kriptovalutama, imao je dosta para da kažemo toga, to je sasvim solidno je živo. Nije poznato kako su se gde Courtney i Toby upoznali, ali njihovi bliski ljudi, porodice i prijatelji su rekli da je to bila ljubav na prvi pogled, da su odmah onako kliknuli, da su se momentalno zaljubili jedno u drugo. I rekli su da su delovali jako srećno i da su se non stop zabavljali, da su svuda išli i oboje su onako bili pozitivni, luckasti itd. Međutim, kako je vreme prolazilo, toga je bilo sve manje i manje i njihova veza je bila sve gora i gora, tj. Njihov odnos je bio sve gori i gori. Oni koji su poznavali Tobija pre veze sa Courtney su rekli da to više nije bio isti momak. Nekada je bio stalno veso i nasmejan, pun energije, a sad je bio stalno tužan, izgubljen, pod stresom itd. Mislim, videli su da se promene, prosto poznavali su ga. Dakle, videli su da ta veza nije bila zdrava za njega nakon nekoliko meseci. Njegovi prijatelji su nakon svega što se desilo rekli da im se on stalno žalio na svoju devojku Courtney, pričao im je koliko voli da ga kontroliše, koliko je ljubomorna i koliko se ljuti stalno zbog nekih sitnica. Bukvalno onako neka najobičnija moguća stvar može da iznervira. Pričao im je kako stalno viče na njega i kako mu stalno prebacuje za razne stvari. Vremenom je krenulo da ga i fizički zlostavlja, ne samo psihički. Krenulo je da ga udara. Uvek kada bi se nešto iznervirala, ona ga onako udari. Krenuli su baš često da se svađaju i veza mi je bila jako, jako toksična. Međutim, uvek bi na kraju to nekako rešili i nastavili bi da budu zajedno. Nekoliko puta je čak dolazila i policija
da interveniše jer su bile baš ozbiljne svađe u pitanju. Jednom je dolazila policija jer je ona bacila neku staklenu čašu na njega i udarila ga je u glavu. Tada su bili u Las Vegasu na nekom odmoru. Tada kada ga je gađala, Bože ti oprosti, čašom je bila privedena, međutim, vrlo brzo je bila puštena jer je on zahtevao da je puste i nije htio da podnese prijavu protiv nje. I bukvalno odmah sljedećeg dana su se pomirili, ponovo su bili zajedno. Mislim, jako loše. Mnogo loše. Nakon svega ovoga se čak zajedno sele u Miami i tamo kreću da žive zajedno. Želi su kao neki novi početak i iznajmljivali su neki stan luksova, mi to ne možemo ni da zamislimo. I poznato je da je taj stan plaćala Courtney jer je ona mogla da ga plaća, mogla da finansira sve, to dosta zarađivala. Naravno, njihov odnos je bio potpuno isti, ništa se nije promenilo. Dva dana su super, već treći dan urlaju jedno na drugo, svađaju se, pa se ponovo pomire, pa opet tako, mislim, sve u krug. U suštini poznato je da je svađa uglavnom započinjala Courtney, jer joj je sve živo smetalo i rekao sam vam već da je umrla da plane zbog nekih sitnica i gluposti. U toku svađa je sad krenula čak i da preti Tobiju da će ga izbaciti iz stana, jer ona kao to se plaća, i prebacivala mu je zbog toga što samo ona plaća kiriju, mislim kao, ona ga je natrala da žive zajedno tu, i rekla da će ona plaćati, ali kad dođe svađa, prebacamo za to, kako mrzim, to znači uh. Courtney čak i sama priznala da je toksična, i da voli da kontroliše, pričala je o tome u nekom podcastu, bila je kod nekih momaka, gostovala je, i pričala je o tim ljubavnim odnosima. Mislim, sve kao prebacivala na šalu, ali očigledno je da je devojka imala ozbiljan problem, uopće nije bila šala, s obzirom na to šta se na kraju i desilo, ali polako doći ćemo i do toga. Znači, pričala o svim tim stvarima, sigurno znate na što mislim, kao da se hvali, kao da je ponosna na sve to. Ja sam toksična, luda sam i tako dalje, bar ti ide bolje leči se nego što se hvališ, što nije za pohvalu. U toku jedne svađe je bacila njegove stvari kroz prozor, gađala ga je čime god je stigla, čak ga je jednom izbacila iz stana i on je onako, mislim, lutao ulicama. Ali uvijek kada prođe sve to, izvinjava se, kaže da tako nije mislila i kupovala mu razne poklone. Tobi je naravno uvek na kraju oprostio i nastavljao je da bude sa njom. A ja što vam pričam ovo, kao da sam ja to lično bio sa njima, mislim, kao, smešno se izražavam, priča nije ni malo smešna. Postoji čak i jedan snimak iz njihovog lifta i ja taj snimak naravno ne mogu da vam stavim ovdje, ali ukoliko ga pronađem, mislim, pronaći ću ga, stavit ću vam link ispod da ga vidite. Taj snimak je nakon svega ovoga što se desilo postao viralan i jer se, mislim, vidjelo što je Courtney zapravo radila Tobiju. Snimak je nastao 21. februara prošle godine, 2022. Jo, 2022. je prošla godina. I na njemu se vidi kako Courtney napada svog dečka, kako ga čupa za kosu, udara itd. Vidi se kako je Tobi pokušavao da se odbrani, gura od sebe, ali joj nije uzvratio ni u jednom trenutku. Svakako, cijel snimak možete sami da pogledate, da vidite šta se tu sve dešavalo. I mislim, kao što postoji i nasilje nad ženama, isto tako postoji i nasilje nad muškarcima. To prosto mora da se kaže. Ja sam uvijek na strani žena i mislim da su žene mnogo bolje od muškaraca u svakom smislu. Ali mislim, ovdje je bilo jasno šta se dešava. Momci i devojke, nemojte to sebi nikad dozvoliti. Izađite iz toksičnih odnosa. Opet sam ja ljubavni guru. Ja to sad kao pričam, a... Dobra. Nekoliko mjeseci, pre ove svađe iz lifta su se jednom posvađali. I u toku te svađe Courtney ubola Tobija u nogu. Nožem, naravno. Nije bila nikakva ozbiljna povreda u pitanju, ali opet mislim... Ubola ga, isekla ga, ne znam, ubola ili isekla, što god, i slično je. To je otkriveno po njihovim porukama, kada se sve istraživalo i kada je policija žela da vidi kakav su oni odnos zapravo imali tokom cijele veze, i on joj je u jednoj poruci napisao da je voli i da želi da bude sa njom i pored toga što ga je ubola u nogu, da joj oprašta sve i bla, bla, bla. 2. aprila 2022. ponovo je bila pozvana policija, jer su se njih dvoje svađali i policija je snimala taj razgovor sa njom, onako imali su onaj body cam. I ako pronađem taj snimak, stavit ću vam ispod da vidite sami šta je tu bila. U suštini ona je tu bila jako kontradiktorna i pričala je nepovezano i onako bila je potpuno van sebe. I u jednom trenutku je zatražila zabranu prilaska, ali je rekla da žele to da uradi što pre, to jest da preduhitri Tobija kako on ne bi zatražio prvi zabranu prilaska od nje. I pokušavala je ukratko da okrivi njega za celu situaciju. Svakako oni se i nakon ovoga mire, da ljudi moji, i znači tražili su zabranu prilaska jedan od drugog i na kraju su se ponašali kao da se ništa nije desilo.
Međutim, već sljedećeg dana, 3. aprila, policija je ponovo bila pozvana. Ovog puta ih je zvala Courtney i na internetu čak postoji i snimak tog razgovora sa policijom. Pozvala je policiju u tačno 4:57 popodne. Rekla im je da momentalno dođu, da je njen dečko povređen i da umire. Umeđu vremenu se čuje kako priča sa Tobijem, kako mu se izvinjava, kako kao nije htjela to da uradi, a čuje se i Tobi kako govori da umire i kako mu trnu ruke, kako više ne osjeća ruke. Znači, cijel taj poziv je bio jako haotičan. Policija naravno odlazi do njihovog stana i zatiču, mislim, stravičnu scenu. Prvo, stvari su svuda bile razbacane, stan je bio u potpunom haosu i cijel stan je bio krvav. Zatekli su Courtney na podu, kako drži svog dečka koji krvari. Tobi je naime bio uboden nožem u grudi i bio je u jako lošem stanju, momentalno prevezen u bolnicu, a Courtney je naravno bila privedena i policija je krenula da ispituje. Ispričala da je taj dan bio potpuno normalan, da su imali normalnu komunikaciju koliko to moguće. Ona je bila kod kuće, a Tobi je izašao kako bi prošetao i kako bi im kupio da jedu. Ona je čak snimala i live za Instagram, možda sat vremena pred cijele tragedije, i taj live se i dalje nalazi na njenom profilu, mislim, sačuvala ga je. Odgovarala na pitanja svojim pratiocima, možete da gledate koliko želite. U međuvremenu Tobi se vratio sa hranom i čak je rekla svojim pratiocima da mora da ide kako bi jela, a pola sata kasnije poziva policiju i ostalo znate. Strašno. Poznato je da su se njih dvoje tada posađali oko neke aplikacije. Mislim, ona valjda nije mogla da vidi gdje se on nalazi. Imali su neku aplikaciju, mislim, znate za te aplikacije koje pokazuju gdje se ko nalazi. I ona je mogla njega da provjerava i on nju. Svakako, ona je načisto poludela i optužila ga je da laže, da nešto krije od nje. I krenuli su da se svađaju, a njena strana priče je ta da joj u jednom trenutku Tobi uhvatio za vrat i da je bacio na pod, u smislu napoje. Ona je u jednom trenutku uzela neki kuhinski nož i sve snage ga je zafrljačila, nakon čega je ubola Tobija u grudi. Taj intervju je trajao jako, jako dugo, a policija se nakon par sati vraća kako bi saopštili Courtney loše vesti. Naime, rekli su joj da njen dečko Tobi nije preživeo, da se nije izvukao. Na snimku se vidjelo u kakvom je šoku bila kada su i to saopštili. Mislim, vidjelo se, nije prosto bilo dobro kada je čulo to. I sve te snimke možete naći da pogledate. Bukvalno je sve to dostupno. Courtney je bila puštena da se brani sa slobode, a umeđu vremenu se dobrovoljno prijavila u psihijatrijsku ustanovu jer je patila od PTSD-a. Njeni advokati su se borili na sve moguće načine da dokažu da je ovo uradila iz samoodbrane. Na kraju nije bila optužena ni za šta, to jest bila je potpuno slobodna. Tobijeva porodica je bila očajna zbog toga i želi su da dokažu da je ona kriva, to jest smatrali su da je zaslužila da bude adekvatno kažnjena za to što je uradila. I istraga se nakon nekog vremena nastavila i bili su prikupljeni svi dokazi koji pokazuju da je Courtney maltretirala svog dečka Tobija na razne načine. Imali su sve njihove poruke, pronašli su i neko Tobijevo pismo, saznali su i za ono kada ga je ubalo u nogu. Vidjeli su oni snimak iz lifta kada ga napada, znali su koliko je puta policija dolazila zbog njenog nasilničkog ponašanja, bukvalno sve. I pritom se njihovi bliski prijatelji, zajednički prijatelji, su rekli da je ona bila nasilnik u vezi, a da je to bi uvijek pokušavao da smiri situaciju. I da, na kraju je ustanovljeno da je nemoguće ono što je Courtney ispričala, to kako je bacila nož iz daleka, već je po njegovoj povredi bilo jasno da je to uradila izbliza, rana je bila jako duboka ili šta god. Mnogi ljudi su bili besni zbog toga što je bila puštena i smatrali su da je privilegovana, da ima moćne roditelje i da može da se izvuče kako god poželi. I da, ima mnogo informacija, onako trudim se da vam sve spomenem. Pronađen je jedan audio snimak u Tobijevom telefonu, on je to krišom snimao kada su se svađali, mislim, dečko, ne znam što da kažem. Naime, na tom snimku se čuje kako Courtney viče na njega iz petnih žila jer je pričao sa nekom drugom devojkom i on je se pravdao da se samo javio toj devojci, da nije ništa specijalno pričao sa njom, a možda se čuti kako ga psuje i vređa, čak je nekoliko puta spomenula i reč na N. Nakon svega, ipak na kraju, 10. augusta 2022. Courtney je bila uhapšena i optužena za Tobijevo ubistvo.
Njeno suđenje tek treba da se održi ove godine. Ne znam se još uvek tačan datum, tako da eto, vidjet ćemo kako će se sve ovo završiti i kako će, i da li će uopšte Courtney biti kažena, šta će se desiti na kraju sa njom. Recite mi šta vi mislite o svemu ovome. Slobodno, ukoliko neko od vas zna još nešto o ovom slučaju, pišite ispod kako bismo i mi ostali videli. Jer svakog dana bukvalno izlaze neke nove informacije o njihovom odnosu uglavnom, to jest kakav su odnos imali. Jezivo ljudi, baš strašno. I eto, to je bilo sve za danas, a mi se vidimo vrlo brzo u novom videu. Bye!